animirane priče iz Novog Zaveta. Izgubljeno je nađeno. Ajde, Marija, poljubi me. Nikad ne odustaješ, ne ostavi me. Hej, Marija. Izgleda Lemek opet u lošem raspoloženju. Zar bi nešto bilo drugčije? Stiglo je pismo tvog brata iz Kapernauma. Jona? Pa nisam ga videla godinama. Šta piše u pismu? Kako bih ja to mogao da znam? Poslato je Simonu pisaru. Moraš da odeš do njegove kuće da to uzmeš. A zaboravi. Svi zure u mene u tom delu grada. Otići ćeš odmah ujutru. Tvoj dragi brat bi mogao da ti pošalje neki novac. I kakve to ima veze sa tobom? Duguješ mi! Ti meni duguješ mesečnu platu. Ne dugujem ništa jednoj bludnici. U šta ti gledaš? Kad bih samo mogla da shvatim šta si ti rekla bih ti. Ostani uz mene dušu. O, mogu li da vam pomognem? Zovem se Marija. Rečeno mi je da imate poruku za mene od mog brata u Kapernaumu. Pozvao bih vas unutra, ali nije ispravno da grešnik uđe u kuću pravednog. Možete se ljutiti koliko volite, ali ja se neću pravdati što čuvam svoju kuću od nečasnosti. A sada, ja imam poruku za Mariju. Jona iz Kapernauma želi da obavesti svoju sestru Mariju iz Jerusalima da... Da on umire. I dalje nastavlja govoreći da u vreme kad dobijete ovu poruku, on će verovatno već biti mrtav. Ženo. On poslao mi novac? Ne, ne, nije. Ovo je od mene. Tu ima 10 srebrnih novčića. Sve je tvoje ako obećaš da ćeš početi novi život. Mnogo vam hvala. Za ime Boga, ženo, idi, samo idi. Ne možemo neko ko kao ti da bude ovde u ovom kraju, idi. Jona. Jona. I kako mu je? Plašim se da je ovo kraj. Jona, slušaj me. Isus je u selu. Odvršujte njemu. Ne. Nemoj to da radiš. On može da te isceli ako veruješ. Video sam da je pomogao mnogima. Ne želim da me vidi. Živeo sam tako grešno. Zaslužujem da umrem. Još uvek je živ. Ajde, ajde da ga vodimo kod Isusa. Umreće ako ga pomerimo iz ovog kreveta.
Vidiš li išta? Ne, ali mogu da čujem njegov glas. Izvinite, molim vas, izvinite. Ovdje imamo veoma bolesnog čovjeka i potrebno je da vidi Isusa, kao i svi ostali. Čekaj svoj red. Ne budite kao oni koji su samo spolja čisti, a iznutra su puni svake nečistoće i puni su unutra svakoga greha. Oprosti mi, Isuse, ali nisam imao drugog izbora. Ne mogu da verujem. Veliku veru imate. Ne. Raduj se. Tvoji gresi su oprošteni. Ovaj čovjek huli. Niko osim Boga ne može da oprosti grehe. Zašto te moje reči iznenađuju? Pa sad ja... Šta je teže da kažem? Tvoji gresi su oprošteni? Ili, ustani, uzmi svoj krevet i hodaj. Pa, izlečiti je teže. Dobro. Da ti pokažem da imam moć da opraštam grehe. Ustani, uzmi svoj krevet i hodaj. Izlečenje. Gle pa on stoji. Čudo. Oprošteno mi je. Pa to mi znači više nego sam život. Jona, Samuilo, hvala. Hvala svima. Nikad neću moći da vam se odužim za ono što ste uradili. Pa kuda ideš? U Jerusalim. Hoću da nađem svoju sestru Mariju. Ona mora da sazna šta Isus može da uradi. Boži blagoslov, Jona. Ona gužva mora da su Isus i sledbenici koji dolaze ovamo. Matej, šta može biti interesantnije od ovoga? Mislim, vidi koliko smo novca prikupili. Ukrali, hoćeš reći. A ne budi tako ironičan. Šta Marija ako sakupimo malo više za nas same? Svi carinici to rade. Čak si ti to radio pre nego što si postao tako svet. To nije u redu. Nije pošteno. Pa ako te toliko muči, nađi neki novi posao. Da, tako će nama ostati više. Matej, hajde za mnom. Možete li da verujete? Nikad nisam bila tako srećna u celom životu. I taj Simon ti je to tek tako dao. Ako obećam da ću početi novi život. I tako će biti od sutra. Šta? To je moja šansa da se konačno izvučemo odavde. Ali šta ćeš sa Lemekom? On te neće tek tako pustiti da odeš. Neće ništa znati dok ne odem. Unajmila sam čoveka da me vodi do malog grada daleko odavde. 10 srebrnih novčića je sasvim dovoljno za to. Ali, Marija, ne mogu više da živim ovako.
Ispunjena sam krivicom i sramotom. A Jona umire. To me natralo da sagledam i svoj život. Ne želim da umrem ovako kao bludnica. Znam da mi nikad neće biti oprošteni moji gresi, ali bar mogu da pokušam da se promenim. Mogu li i ja da idem sa tobom? Tamara. Idi spakuj stvari i večeras ćemo da pođemo odmah. Hej, hoćete li me, molim vas, saslušati? Znamo, znamo. Rekao si nam 100 puta. Ovaj Isus je drugačiji. Moramo da ga čujemo. Sutra uveče dolazi kod mene. Kao vaš prijatelj, zovem vas da dođete. Napravit ću najveću gozbu. Najveću gozbu koju ste ikad videli u svom životu. Dobro. Idemo. A šta sam ti rekao? Taj Isus izgleda da je svetac, a ipak će jesti u domu jednog carinika. Ma neće on to uraditi. Neće se usuditi. Da li te to iznenađuje? Kažem ti, vreme je blizu kad svi koji su u grobovima će ustati. Ej, ti tamo, kako to da tvoj učitelj, tvoj rabin jede sa grešnicima i carinicima ako je tako i toliko svet? Molim vas, pitajte ga to sami. Nemoj to da uradiš. Izgleda da znaš šta misliš. On je strašno pametan. Ne plašim ga se. Postavio si veoma važno pitanje. I čekam tvoj odgovor. Doktor ne ide u kuće zdravih, već u kuće bolesnih. Šta to treba da znači? Došao sam da pomognem grešnicima da se pokaju, ali ne mogu to da postignem kako vreme provodim sa pravednicima. A, to li je? Rekao sam ti. Gle, bila jedna žena koja je imala 10 srebrnih novčića. Ali jednog dana je otkrila da je izgubila jedan. Konačno ga je našla i pozvala je prijatelje i komšije da se okupe i proslave. Kako je velika radost među anđelima Božijim kad se jedan grešnik pokaje. Jesi li sigurna da će biti tamo? Pa bit će. Neće dobiti novac ako se ne pojavi. Ne vidim ga nigde. Jel ga vidiš ti?
Idemo, idemo, pre nego što Lemek sazna da smo krenule. Samo minut. Hoću pola sata. Pola sada i pola kad stignemo. Ostatak daj meni. O, divno je poslovati sa tobom. Sve što sam htjela bila je novi početak. Kako si mogla biti tako glupa? Da li si stvarno mislila da možeš da odeš? Ne slušaj ga, Marija. Same ćemo poći na putovanje. Srećno! Nađite nekoga ko će dati pošten posao bludnicama. Niste mislili o tome, zar ne? I šta ćete jesti? I gdje ćete spavati? Ajde, Marija, idemo. Idite, idite, ako mislite da to možete. Ha, tako je, tako je. Bez mene ti si bespomoćna. Moje ste. Mate mi je rekao stvarima koje učiš, ali nisam uverovao. Pa čak i sada izgleda kao da... Da li kažeš učitelju da smo čak i mi carinici dragoceni Bogu? Kako je to moguće? Bio jednom jedan pastir i dečak koji je imao 100 ovaca. Ali jednog dana je primetio da jedan nedostaje. Ostavio onih 99 i otišao da traži onu jednu. Ima još srca za tebe, još svetlosti preostale da je vidiš, samo tama. Daleko od stada jagnje je zalutalo, hoće li ga pastir naći? Čak i ako oblaci i tamno nebo prete da onemoguće, iako snaga besnog vetra preti da zamagli put zalutalima, ipak vođeni ljubavlju i ispunjeni verom ne odmaraju se dok ne nađu slomljene i umorne, usamljene i tužne. Radost je u prisutnosti anđela kada je zalutalo jagnje nađeno. Ima više njegove ljubavi u potrazi za strancima i nikad se ne zaustavlja sve dok sve što je izgubljeno ne bude nađeno. Koliko dugo ću ostati daleko od njega od kog sam zalutala? Može li me čuti? Čuje li moj vapaj? Negde duboko u meni bilo je malo vere. I iznenada, kroz maglovitu kišu, on je čuo tihi vapaj. Jedna izgubljena od 99. Stado je sada kompletno. Radost je u prisutnosti anđela kad je zalutalo jagnje nađeno. Ima više njegove ljubavi u potrazi za strancima i nikad se ne zaustavlja sve dok sve što je izgubljeno ne bude nađeno. I kad je našao ovcu, vratio se kući, pozvao prijatelje i komšije, govoreći: radujte se sa mnom, jer sam našao moju ovcu koju sam izgubio. Ponovo vam kažem, više je radosti na nebu za jednog grešnika koji se pokaje, nego za 99 kojima nije potrebno pokajanje. Odlazi, Marija. Vraćam se u Kapernaum. Žao mi je što stvari nisu onako kako si želeo. Još uvek bi mogle. Jona, molim te,
Ako samo odeš Isusu, znam da možda ti pomogne kao što i meni. Već smo pričali o tome, niko mi ne može pomoći. Ali ako samo pokušaš, pokušala sam, 100 puta. Nikada se neću izvući odavde. Ja to ne zaslužujem. Idi, idi, Jona. Ništa ne možeš da učiniš za mene. A, moji dobri prijatelji, šta vas dovodi u Jerusalim? Rabin Isus. Čuo sam da se vratio. Da li istina ono što govore o njemu? Da ga se treba plašiti? Ja, mi ne znamo šta da kažemo o njemu. Došli smo kod vas po savjet. Rekao je da ima moć da prašta grehe. Znam da zvuči kao hula, ali ima nešto u njemu što je tako dobro. Teško mi da presudim, a da ne vidim to lično. Pozovite ga sutra kod mene na večeru. Ne mogu više da izdržim. Ne želim ni da živim više. Dragi Bože, ako me čuješ, učini da umrem već jednom. Da umrem. Istina je što kažu za njega. U njegovom prisustvu ima moći. Ja te poznajem. Ne možeš da ulaziš ovde. Isuse, da li si ti Isus? Si ti Isus? Ako je ovaj čovjek svet kao što govore, on bi znao da je ova žena grešnica i odbio bi je. Simone, imam nešto da ti kažem. Dva čovjeka su dugovala jednom zajmodavcu. Jedan mu beše dužan 500 dinara, a drugi samo 50. Nastavi. Nijedan od njih nije mogao da otplati dug, pa im je zajmodavac obojici oprostio. Reci mi, koji dužnik ga je više voleo? Pa, pretpostavljam, onaj kome je najviše oprostio. Tako je. Vidiš li ovu ženu? Kad sam došao u tvoju kuću, nisi mi dao vodu da operem noge, a ona ih je oprala svojim suzama i osušila ih svojom kosom. Ti si me pozdravio poljupcem, ali ova žena mi je ljubila noge. Ti nisi pomazao moju glavu uljem, a ona je pomazala moja stopala. Zato ti kažem, njeni gresi koji su mnogobrojni, oprošteni su joj. Hvala ti, Isuse. Tvoja vera te je spasla. Idi u miru.